kontakt bude dalje preuzet. On će čovjek sutra doći još jednom da razgovara s nama. Sad je zvao, zato sam malo čekao Stevu. Koji god korak bude preduzet, bit će preduzet u saradnji sa sindikatom, da vidimo da to bude koliko god je moguće u neku korist i vas koji tamo radi. Tu puno dobroga ovog momenta ja ne mogu da preciziram. Ali makar da napravimo najmanju štetu i da probamo, jer je to firma koja je radila i može da radi. I sad ljudi imaju. Dakle, nije problem perspektive vašeg posla i onog što je tamo suština proizvodnje, nego je problem stanja koje je sadašnji vlasnik napravio i zadužio. I ja znam da nema puno prostora za neko odlaganje i za čekanje, ali ono što je potpuno jasno, nisu mali novci u pitanju, nije 6.000 dinara u pitanju ili 8.000 dinara. Ne možemo, i znate vi to dobro, i mislim da i vama hvala na razumevanju što znate da nema tu naša odgovornost iz grada, šta da uradimo s ovim. Tu je samo naša volja da pomognemo. Ali mi ne možemo ni uterati ovog da proda na silu, niti možemo ovog uterati da kupi na silu. Dva privatna lica su tu u pitanju, ali ono što možemo i što smo obećali ovom potencijalnom vlasniku, ako uđe, imaće reprogram i od strane banaka, imaće reprogram dugovanja od strane države, a pogotovo ovog što duguje prema gradu. Međutim, pitanje je da li će on čovjek da se snađe za kredit. Danas je to teško, biti kredit za veš mašinu, a ne kredit za firmu. Ovaj koji je sadašnji vlasnik, očito novom nije prikazao sva dugovanja. I čovjek je sa ljudima iz banke već bio, nisam prošle nedelje u vašoj firmi, gde istražuje šta on to kupuje. Pošto ovo nije na račun, nije preko agencije, nego čovjek treba da živ novac, on mora da proveri zašto to daje. Razumevajući vašu situaciju, ja predlažem da je krajnji rok neki ponedeljak sledeće nedelje da vidimo šta dalje. Ako je dalje opcija stečaj, gospodin Kuđi zna, sešćemo, dogovorit ćemo, za to uvijek ima prostora. Treba tražiti da li možemo naći neko bolje rešenje od toga. Ako ne nađemo, morat ćemo da sednemo i da se dogovorimo na koji način da to bude radni stečaj, da firma radi, da vi možete raditi i zaraditi novac neki. Preko novog računa koji neće biti opterećen. Ja ovog momenta drugo, sem podrške i nekog razumevanja koje iskreno imam, pola vas znam, živio sam u Aleksandrovu, znam ili likove ili se lično poznajemo, znam u kojim problemima jeste, sve ostalo, sem dobre volje, vremena koliko god treba, znaju ljudi iz trajkarskog odbora, kad god nazovu na telefon da se vidimo, da se ne vidimo, da odem negde, ali dalje od toga, u tom što mislim da je najbolji izlaz, da novi čovjek koji je iz branše, koji zna posao, koji ne bi kupio firmu da je preproda dalje, ali nema šta da preproda, nego da je stavi na zdrave temelje. Mislim da ako to rešenje ne bude uspostavljeno u nedelju do 10 dana, da imamo samo jednu opciju, a to je onda da se dogovorimo na koji način da taj stečaj ne bude divlji, da neko od poverilaca pokrene pa da krene talas koji se ne može kontrolisati. Nego da to pokušamo da uradimo u saradnji sa Agrobankom, u saradnji sa Poreskom, sa sudom i već smo dogovorili da vidimo sa Trgovinskim sudom, da pošalju čovjeka, da i vašim ljudima u trgovinskom odboru i zajedno sa Kuđijem, da tačno vidimo šta bi to bio redosled koraka, da negde ne pogrešimo pa da se, da kažem, na nečiju lošu ili polu informaciju firma dovede u još gori položaj nego što je. Samo toliko ljudi, ne znam. Time, kako god mi kažu, zato ti kažem, sve u saradnji s vama.